Moj naredni gost, čovjek je koji ne pristaje na to da ga određuje jedna profesija, ne daj Boža, i čuli ste od ekonomskih novinara, pa svi moramo bar po dva posla da radimo, pa je on uspešan u oba posla kojima se za sada bavi. On je doktor pravnih nauka, sudija apelacionog suda u Beogradu 2010. godine, a od 2019. znamo ga i kao pisca. Do sada je objavio tri romana, Deca zla, Ostrvo pelikana i rudnika, njegov književni prvenac, zbirka priča U ime naroda, upravo je dobila svoje novo dopunjeno izdanje. Sa nama je ovog jutra Miodrag Majić. Gospodine Majiću, dobro jutro. Ja se smeškam, pa da li je moguće da vi niste još uvek u rukama držali ovo dopunjeno izdanje? Nisam i vi mi ne date, ja vidim se. Ja sad koristim svoju poziciju, pa kako je to moguće? Nisam imao još prilike, evo ja sam noćas doputovao iz Beča, gdje je također bila promocija trećih romana i umeđu vremenu odštampana knjiga i obavestili su me i evo s nestrpljenjem čekam. Izvolite da tom nestrpljenju dođe kraj, gospodine Majiću. Hajde vidimo kako pisac gleda svoje čedo. Jesi, ako ulovite neku štamparsku grešku odmah, šta onda? Pa dogodi se naravno uvek i to, ali je svakako svako novo izdanje knjige uvek novo uzbuđenje i novo zadovoljstvo. Ovo je, kao što ste rekli, tako je se počela. Da, ovo je knjiga koja je počela svoj život 2019. od strane jedne manje izdavačke kuće koja je objavila te zbirke tekstova sa mog bloga. Međutim, Vulkan je, pošto nekoliko godina te knjige nije bilo u prodaji, rasprodata su bile izdanja, Vulkan je odlučio da to uvrsti takođe u zbirku svega ovoga što sa njima radim i da dodamo još 8 novih priča. Vi ste sve vreme dok ste pisali romane, pisali i priče? Ne. Nekada da, povremeno da, povremeno sam se bavio samo romanima, ali kažem, ovih 8 novih priča jesu nešto što je nastajalo umeđu vremenu takođe. I šta to što je nastajalo umeđu vremenu i tih vaših 8 novih priča govori o nama u posljednje 4 godine? One su malo različite. Ovaj, da kažemo, prvi set priča koji je objavljen i ranije su uglavnom satirične priče i to će se vidjeti iz predgovora uvaženog profesora Aleksandra Jerkova. To su satirične priče, priče koje govore o našoj zbilji na jedan, eto tako kažem, ponekad šaljiv, a prilično povremeno gorak način. Ovih 8 novih priča su sasvim različite i međusobno i u odnosu na ovo šta je prethodno objavljeno, tako da verujem da će i čitaoci koji su ranije čitali ove priče naći zadovoljstvo u tome što je... Ima li tog šaljevog u tih 8 novih priča, ili to šaljevo negde nestalo? Negde da, negde ne. Negde šala povremeno i nestaje kod nas i zamenjuje sve više ozbiljnost kada se pogleda sve ovo što se događa. Nije šala da je rudnik prodat u više od 35.000 primjeraka, podatak koji ja imam posljednji. Da li vi možda imate neki novi? Moguće je da je to sada već više i zaista meni je gotovo pa neprijatno da pričamo o tiražima, iako me ispunjava zadovoljstvom. Naročito u našim uslovima su to jako, jako veliki tiraži. Ali ne samo u našim uslovima. Mene je iznenadilo, nedavno sam imao prilike da budem pozvan da gostujem na jednoj književnoj večeri jednog španskog kolege, gospodina De Silve, koji je tamo izuzetno tiražni pisac. I onda posle kad smo ostali na večeri, ja sam ga pitao koji su to tiraži koji se smatraju uspešnim u Španiji i začudio sam se, boga mi, kada sam shvatio da bi tiraži ovih knjiga koje ja objavljam i tamo se smatrali jako, jako velikim, a kad poredimo, jel tako, broj stanovnika se zbije Španije. Da li je neki od tri romana prevedeno španski? Nije, ali ja se nadam da hoće, pogotovo sa tim poznanstvom. Sada nije potreban ni španski, ni engleski, ni bilo koji drugi jezik da vaše romane razume publika u Beču. I kako je izgledalo to druženje sa čitaocima u Beču? To me zanima, pošto vidim ja po društvenim mrežama, vaši čitaoci su i tekako aktivni. Naprimjer, kad je Rudnik izašao, sećam se tog jutra ste gostali, već je bilo oni koji su pročitali i pisali vam na Twitteru. Kao da se utrkaju koji će prvi komentar da da. Meni je jako drago zbog toga. Ja sam već drugi put u Beču sa čitaocima i to su sjajne iskustva, ali kod mene ostavljaju, moram reći, i to sam rekao i njima tamo, jednu vrstu ambivalentnog utiska. S jedne strane, predivno mi je, to su divni, obrazovani ljudi svih generacija, vrlo posvećeni čitaoci. S druge strane, moram da kažem da me ipak određenom dozom tuge ispunjava činjenica što sad vidim i nove
emigrante, znači u roku 3 godine koliko je prošlo od prethodnog odlaska do danas, ja vidim nova potpuno lica, mladih ljudi, dakle mi ne prestajemo da napuštamo ovu zemlju. I koliko god to bilo lično dobro možda za te ljude koji nalaze svoju sreću u uređenijim, zdravijim društvima, toliko definitivno je veliki, veliki znak upozorenja za nas ovde. Mi to donekle i znamo da nam se deša, a donekle bojim se i ne. Te brojke su zastrašujuće. A stavite li prst na čelo, kao kažete, drugi put ste u Beču, sad odakle god iz našeg regiona da stignu u taj Beč, odlično se slažu. Bilo koje, ajde, kako se to kaže, s koje god strane Drine da su, tamo su svi zajedno i to se uopšte ne postavlja kao pitanje. To je posebno interesantno i to se ne vidi samo u Beču. Pritom se niko ne odriče svog porekla, identiteta. To sam vidio svuda po svetu da žive ljudi sa ovih prostora, da kad smo tamo, nekako se uglavnom opet ponovo okupljamo i u klubovima, i u restoranima, i na žurkama, itd. Nekako samo na ovim prostorima kao da nam se čini da nemamo dovoljno prostora svako za sebe, a nažalost, ponavljam, izgleda da je sve više prostora koji izvrši. Svojevremeno ste rekli, ukoliko ne grešim, da pišete iz osjećaja nemoći da pomognete u, ne znam, pozitivnim promjenama u društvu. Sad, menja li se taj razlog zbog koga pišete? Ili je dalje isti? On u jednom delu jeste i dalje isti. Pisanje jeste neki vid mog dodatnog obraćaja i pokušaja dodatnog angažmana, buđenja kroz čitaoce i širih stanovništva, jel te? S druge strane, sada je to već nešto u čemu ja izuzetno uživam, istražujući i nekakve svoje domete i sopstvenu mogućnost da na najbolji mogući način poruku koju želim pošaljem čitaocima koji su, kao što kažemo, sada već zaista, zaista brojni i sada je to i dodatna odgovornost. Kolege naše koje dovoze sve vaše goste, sada je bila tu polemika, jesi li dao knjigu, jesi li uzeo potpis od sudije Majića, sad ću ja tražiti prvi potpis na dopunjeno izdanje u ime naroda. Sa velikim zadovoljstvom. To je samo zato da vam ne bih morao da vam dam to izdanje da nosite dalje. Evo, Danilu od srca. Pošto ste rekli da nemate. Da ne bi sklonio. Nemam zaista. U prednosti ste tu, tako da ćete vi možda uočiti ili prve greške ili nešto što vam se dopada. Šta čita sudija, gospodin Majić? Čitam svašta, ali čitamo vas, pa nas zanima šta čitate. Poslednje što sam čitao i što ovako zaista najšire moguće preporučujem je roman jednog holandskog pisca koji se zove Tirza, Arnold Grunberg, zaista roman koji su meni preporučili ljudi u čiji sud verujem. Pročitao sam, apsolutno se slažem sa tim što sam vidio i preporučujem dalje drugima. Dakle, Tirza, Arnold Grunberg. A kada čitate portale, novine? Ja uglavnom se informišem na različitim stranama, uglavnom preko društvenih mreža, tu malo selektujem šta primam od informacija i vaš sajt je svakako jedna od mesta na kojima se... Ne, nisam htio besplatnu reklamu, nego da li vas zaboli glava. Ali imam i... Mogu i da vas kritikujem za neke stvari, ali staću to. Redakcija etnova.rs, adresa kolega sa sajta. Ali pogledam šta govore i mediji koji su zatvoreni za ne samo mene, nego za sve koji drugačije misle, jer i kroz to šta oni pišu, čini mi se da se da videti kuda mi idemo i kuda stremimo. I uvek se fasciniram u kojoj meri se te dve slike u našoj stvarnosti dramatično razlikuju. Kuda plovi ovaj brod? Nismo namerno ovog jutra govorili o aktualnim temama. Dođite nam ponovo samo tim povodom kada ćemo čuti prve komentare na ovo dopunjeno izdanje U ime naroda. Nove priče, novih 8 priča, ukoliko ne grešim. Miodrag Majić, eto, naše preporuke najavljuju kišne naredne dane, tako da trk po ovo izdanje. Čitajte. Hvala vama najlepše.